2012. godine pokrenut je projekat Oko ulice. Za mlade koji žive i rade na ulici organizovane su fotografske radionice sa idejom da ih umetnost uključi u društvene tokove, ali i da se društvu skrene pažnja na probleme sa kojima se suočavaju. Posle ovog usledili su drugi slični umetnički, ali i društveno angažovani projekti koje je osmislio fotograf Dragan Kujundžić, gost Kulturnog dnevnika. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dragane, ovo je bio prvi korak u realizovanju ideje da fotografija uvede umetnost u život onih kojima taj život nije nimalo lak, ali i da se stvarnost promeni na bolje. Koliko ste u tome uspeli? Pa nadam se da sam uspeo, to može se pomalo vidi na fotografijama, uspeo sam u tom smislu što sam očekivao dosta dobre rezultate od tih klinaca s kojima sam krenuo. Ti rezultati su bolji praktično bili gledano baš iz fotografskog nekog ugla. Ono što je možda još veći uspeh je da su se oni na neki način osnažili, da su na neki način pokazali da su kao i vršnjaci, to su bile romska deca, oni su pokazali da imaju talenta, da im treba samo dati neku alatku, treba im dati šansu, da Beograđani vide nekako kako oni, iz njihovih cipala, kako oni gledaju Beograd i kako ga vide. 3. decembra u ustanovi Vuk Karadžić biće otvorena izložba fotografija nastalih u okviru projekta Oko beogradskih ulica. O čemu se radi? To je praktično 4. projekat koji ima tu osnovu oko. Znači okolo ili je organ vida, oko toga se igramo. Partner je bio Udruženje studenta sa hendikepom. To su studenti Beograda koji imaju neku vrstu hendikepa. Oni su prošli neku malu obuku, bili su na radionici, fotoradionici, upoznao sam ih sa tehnikom, sa aparatima, nekim fotografskim tehnikama i onda su krenuli po Beogradu. Njima su pomagali njihovi vršnjaci, to su deca, klinci, omladina iz mog prethodnog projekta. Na neki način oni su im fotografski pomagali, fizički u tim savladavanju prepeka. Osim toga da pokažu Beograd koliko je lep, malo su na neki način prikazali probleme koje oni imaju u njihovom životu u Beogradu u smislu taktilnih staza, tih liftova za invalidska kolica i tome. I to je opet pokušaj angažovanja fotografije u menjanju nečega. U vreme kada, uslovno rečeno, danas svako može da bude fotograf, kakva je uloga i značaj fotografije? Pa, fotografija je primenjena umetnost, znate, i samim tim to vuče da mora bude na neki način angažovana. Znači, mi koji se bavi fotografijom, ja taj deo fotografije što sam bavio dokumentarnom fotografijom, u zadnje vreme nekako više i putopisnom, znači, približavam svet nekom gledalcu koji će da vidi iz nekog mog ugla gradova koje putujem. Što se tiče dokumentarne fotografije, to su opet relativno, možda tako se kaže, ljudi sa margine. Znate, ili su to neka napuštena sela po Srbiji, deponija smeća u Nišu, i opet da na taj način vide ljudi, neko ko ne može da ode tamo, ko neće, ne znam šta, da na neki način vide da i taj narod se bori, živi i preživljava. Hvala.